sledećem pitanje, ali da. Izvolite, kaže. Evo, sad smo videli, nema veze, sve se to sad videlo, ovaj devojka koja je zaljubljena nikad ne bi, da kažemo, svog dečka, ako je neko dečko da kanali u realityu i tu pred 2 miliona ljudi da ode pred kamerom i da izmišlja priča sa nasilnik i to, ali mi je baš i krivo, to je jedan bio moj, iskreno kažem, i test, sad ću vam reći zbog čega. Meni je pre 3 nedelje ona svakake reči izgovorila da pokojna majka ustane iz groba, da se okreće na roštilju, da ustane ponovo, da je nataknu na ražan, to je 10 ljudi čulo, nijedan novinar to nije spomenuo i pitao. Ona je meni 3 put lupila glašamar, ona je kaže na bila, niko to nije spomenuo, nema veze. Ja sam sad video neke stvari i opet mi je jasno i opet sam sam kriv, kažem sve za to, evo, od ovog trenutka, evo, kunevam se, ja od ovog trenutka s njom nikakav, ali kunevam se, evo, životom svojim, nikakav kontakt posle ovoga, sad što sam vidio s njom, neću imati nikakav kontakt, ne mrzim devojku, ništa je loše, ne želim u životu, ovo je samo njena igra, ali vidim da to ljudi tako isto vidim po aplauzima i to je njihovo, naravno, sve, znači, to podržavaju je, okej, okay, ja sam ispao agresivan tu, ja se izvinjavam svima, ja to izvinjavam se i njoj, ali pošto niko nije reagovao za te reči što je ona meni izgovorila, to je bila, znači, jedna kap, sitna kad sam ja nju napao, nečista mira, verujte mi, ja sam prešao preko svih tih reči, svih tih stvari što mi je rekao i Miki da uradim, čak sam se posavetao sa svima, ja nisam imao pojma da je ona otišla kod drveta, to je ona meni rekla, da ona pita drvo da se veri, ja nisam imao pojma da je ona, ne toliko, evo, kunevam se, da je to toliko ozbiljno, ako ona stvarno priča o tome, u životu svome, evo kažem, nikad ne bi oženio i verio u reality programu. Čekaj, Miki, mi ćemo, molim te, brate, da ne mogu da se skoncentrišem, ja nikad nisam vas prekidao. Nikada u svom životu ne bi dozvolio da se venčam, da se verim ozbiljno u reality programu. Ja reality show smatram jednim, sama reč kaže reality show. Ja sam ovde došao da budem showman, da pravim show, da se sprdam, da se zezam. Nikoga nisam došao ovde da ponizim, nikoga da vređam. Evo, ja sam nju vređao, ja priznajem. I govorio sam joj ružne reči, ali ja takve reči što ona meni izgovorila, ja sam njoj oprostio. A niko nije reagovao. Evo, unevam sa svojim životom, to ovde ljudi znaju. Niko nije spomenuo, kažem, Maco, nešto si loša. Evo, ja vam stvarno kažem, a i ne trebaju meni aplauze, iskreno, nikakvi, ona je ovo sve, evo, kurila se. Ja sam hteo samo s njom, ja sam mislio, ona je rekla da je ozbiljni reality igrač, ja ovde nisam niti reality igrač, ja sam hteo da pravim, znači, kao neki serijal, da bude gledocima zanimljivo, da se zezna s njom, znači, ništa, da je ponizim, da napravim neku sprnju, evo, kunevam se. Ja nisam znao da je to toliko ozbiljno, niti se vadim, niti bilo šta. Ona je meni govorila da je ona reality igrač. Ja sam mislio da će ona da se zezna tu, niti mi trebaju glasače, evo, iskreno sad ću vam kažem, niti me zanima ako zbog toga, zbog njeve, ja želim da ostane, evo, ja sam sad nominovan, da badnje veče, slobodno nek izglasaju da izađem, kunevam se, nikakav problem s tim nemam, samo mi je krivo što ona rekla, eto, šta to znači ta reč. Uzet ću ovaj prsten, čim izađem, ja ću njega prodati za 160 eura. Pa ko priča o takvim stvarima, mene iskreno vam kažem, ne zanima ništa ozbiljno da napravim ovde, niti sam, eto, i sa Anđelom sam imao konflikt, ja sam to proveo na sprdnju, na zezanje, jer stvarno ne bi, meni nije napalo na pamet da njega udarim, niti on mene, evo, kunevam se. Niti bilo koga. Meni je mnogo žao što je tako ispalo, eto, to je to. Što imam da kažem, neka narod osudi mene, prihvatam sve greške, ja sam napravio grešku u realityu i to je to.